A? Daj por, King, daj por. Daj por. Daj por, daj por. Gdje pala, neno? Poviše tebe gore. Poviše? Daj, King, daj, daj. Dođi. Dođi. Dođi, King. Dođi, daj por. Dođi, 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 donesi, dođi. Dođi. Dođi, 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 dođi. Bro, dođi. Dođi, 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 dođi. Dođi. Stani, Bianca, bravo, bravo, bravo. Bravo, Bianca, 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 Bianca. Bravo, bravo, dođi, dođi.